Nisam prvi put. Osećam se kao kod kuće, a kad ste kod kuće, onda se osećate lepo. Probudio si ženu u meni. Snažnog i nežnog, podivljale ćudi, povetarac ste doneo meni u studiji. Željenu lepotu pružamo, malo se znamo. Probudio si ženu meni, mesečinom zaneseni. Ima u tebi vragolastog hira, što mi dušu dira. Duše se prepoznale snene, noći bezimene. Poljupce ko bisere proso si po meni, bez rezerve. Telo na greh spremno, dalo se nemo. Usne od poljubaca bride, spojene pa se ne stide. U noći meseca boje, tražimo dodire svoje. Još titraš tiho u meni, ogrnule me boje jeseni. Hvala.